na 2022. godine. Danilo? Pa baš ćemo da krenemo ovaj razgovor od juna 2022. godine s narednim razgovor. Hvala ti najlepše, Jovana, i hvala tvom sagovorniku. U junu ove 2022. godine Fondacija Ana i Vlade Divac obeležiće 15 godina postojanja. Ukoliko ne grešim, počeli su sa radom 28. juna tačno, a u godini za nama kroz različite humanitarne projekte podržali su 52.000 ljudi sa više od 2 miliona dolara pomoći. U humanitarnom radu, važnosti zajedništva, životu na relaciji Srbija-Amerika, razgovaram ovog jutra sa Anom Divac. Dobro jutro i hvala vam najlepše. I sad ja odmah da objasnim, u ovoj 15 godina samo postojanja Fondacije pod imenom Ana i Vlade Divac. Humanitarni rad traje mnogo, mnogo duže, ali opet s druge strane, Ana, kada shvatite da ćete 28. juna ove godine obeležiti tih 15 godina Fondacije Ana i Vlade Divac, da li vam je tih deceniju i po prošlo brzo, polako? Pa brzo, to je 15 godina Fondacije u Srbiji. Da. Mi se humanitarnim radom bavimo 90-ih, znači 30 godina. Tako da 15 godina jeste prošlo brzo. Upoznali smo mnoge ljude, mnogi ljudi su nam se pridružili, preko 700.000 ljudi su nam se pridružili za ovih 15 godina, to jest pridružili, znači pomogli su i učestvovali su svim ovim rezultatima na različite načine, i kao donatori i kao volonteri, tako da svi uspesi koji mi imamo kao fondacija, zahvaljujući svim našim donatorima i svim volonterima, ove godine smo prikupili preko 2 miliona dolara i, kao što ste vi rekli, 52.000 ljudi je dobilo korist na različite načine od toga. 283 srednjoškolca su dobili stipendiju, preko 400 ljudi su prošli razne treninge za zapošljavanje. Ove godine su se samo zaposlili 215 ljudi. Obnovili smo 8 bolnica, preko 59.000 paketa, 9.000 paketa osnovne humanitarne pomoći i razne rezultate, da ne gnjavim ljudi sa podacima. Slušam upravo brojke koje nam izgovarate i nije ih lako ni zapamtiti. Da, moram da ih pročitam, ne mogu više, pre sam znala. Što zapravo govori samo o tome koliko radite. Sad, ono na čemu vam je bio akcenat u godini koja je za nama, jesu poljoprivrednici, omladinski projekti, ekonomsko osnaživanje najugroženijih grupa i preduzetnica, naglaskom na ovo ca. I sad, kako, na koji način, to me od uvek zanimalo, kada postoji jedna humanitarna fondacija, vi pravite i dugoročne projekte, kako birate, s kim najviše komunicirate, pa kažete, sledeće godine ćemo da se posvetimo poljoprivrednicima, preduzetnicima, na koji način birate ugrožene grupe? Reći ću vam, znači, cilj naše fondacije, prvo smo počeli da pomažemo izbjeglicama i onda smo shvatili, kada smo im donirali kuće, da ako ljudi nemaju osnovno za izdržavanje, apsolutno ta kuća ništa ne vredi. Ne možemo da pričamo o dostojanstvu, o napretku društva ako ljudi ne mogu da se brinu o sebi. Tako da su naši uvek ciljevi da osnažimo ljudi da sami mogu da se brinu o sebi, i taj nam je fokus i u poljoprivredi i u preduzetništvu i za stipendije i za bilo šta što radimo. Postoje neke grupe koje jednostavno zbog svog zdravstvenog stanja ili psihičkog stanja nisu u stanju da se brinu o sebi. Moj najveći ponos je da je kroz fondaciju uspelo da se zaposli 2000 ljudi otkad postojimo. Znači, 2000 ljudi je baš veliki broj. Sad smo kao velika firma. Kako to funkcioniše, kako određujemo? U zavisnosti od godine, u zavisnosti od partnera, u zavisnosti od potreba koje su u tom trenutku u društvu, i gde vidimo da za neki novac možemo najbrže nekoga da osnažimo. Neki efekat da postignemo. Jeste, dugoročni. Zato volimo da renoviramo, kao što smo renovirali ove objekte. Za 24 porodice smo renovirali kuće, gradili zgrade, nešto, obdaništa, renovirali škole, nešto što će mnogi generacije imati koristi od toga. Uspevate li da ispratite 15 godina rada fondacije u Srbiji? Uspevate li da ispratite šta je sa onim ljudima kojima ste pomogli te 2007. godine na samom početku? Da li je neko od volontera, neko od zaposlenih u fondaciji i na vezi sa svim tim ljudima koji su prošli, više od 2000 ljudi je zaposleno? Nemoguće, zato što mi se stvarno trudimo da što manje troškova imamo u fondaciji, tako da to nije moguće. Ali šta radimo dok ih ne osnažimo?
postoji neko koji je njihova... ko prati njihov razvoj do momenta dok nisu osnaženi da sami mogu da se brinu o sebi. Sada je projekat o kom smo i mi govorili ovde u našem programu i to gostovanje izazvalo mnogo pažnje, dobili smo i mnogo komentara. Reč je o temi bootcamp. Bootcamp je, da podsjetimo naše gledalce, način na koji ljudi mogu da se prekvalifikuju za rad u IT industriji. Mi smo ovde imali i polaznike te škole, znamo koliko cveta trenutno IT oblast. Do sada je bilo 408 polaznika, od kojih je 45% pronašlo posao. I više od 45. I više od 45, zato što je to industrija koja je jedna od najnaprednijih i gde treba puno ljudi da rade. To radimo u saradnji sa našom dijasporom u Njujorku, koji rade u Google, koji su u toj industriji i polaznici, škola je besplatna. Tako da je to neki najbrži način da ljudi dođu do posla. A koliko je uopšte, imate li podatak, koliko ljudi se prijavilo zapravo, pošto postoje određeni, pa sad nisu, mi imamo krugovi podatke, se prolazili. Ja ih nemam, sad da. Ja ih ne znam. Ali čim je 408 polaznika? Ali apsolutno postoje podaci za sve što radimo. Stvarno ne mogu da zapamtim jer je toliko puno podaci. Ne mogu sa tim stvarima da... Sve ove brojke, pa pazite, ja imam papir ispred sebe da bih sve ispratio. Ali svi su dobrodošli, znači svi koji žele da se prekvalifikuju, mora da postoji talenat za to, mora da postoji volja za to. Apsolutno preko našeg sajta mogu da dođu do svih podataka. I sad negde i jedan od motoa i vizija fondacije jeste ta ljubav prema filantropiji. Sad, uspevate li da je prenesete? Vi radite i sa mladima da im pokažete zbog čega je posebno danas važna filantropija? Uvek je bila važna. Znači, ova zemlja i mnoge zemlje u svetu, ne samo kod nas, apsolutno društvo je zasnovano na filantropiji i ako toga nema, ja mislim da nema ni života. Ne postoji ni jedna zemlja, ja bar da znam, bogata, da ne postoji pomoć, ne postoji potreba da se nekom pomogne. Čak i da smo svi materijalno obezbeđeni, pomoć je potrebna. Evo sad je korona to najbolje pokazala, da novcem, iako smo imali novac, iako su ljudi iz dijaspore pomagali novčano svojim roditeljima, da nema te humanosti među ljudima, mnogi bi ostali gladni jer ne bi imao ko da im donese namirnice. Tako da bez toga, apsolutno, to je osnova nekog društva, osnova humanosti, da pogledamo van svog privatnog života, van sebe, okrenemo se okolo, upravo sve što se dešava za proteste protiv zagađivanje reka, vazduha, svega, ne samo u našoj zemlji, nego na globalnom nivou, pokazuje jednu stvar. Ako smo sebični, doći će do nas. Uništili smo planetu, znači, apsolutno koliko god novca da imate, ako ste sebični, jednog dana doći će do vas. Vrlo otvoreno, ko vas prati na Twitteru, zna, govorite, komentarišete sve ono što nam se dešava, podelite i neke zanimljive, neke lepe, neke manje lepe situacije iz privatnog života. Na šta vam se žale u toj neposrednoj komunikaciji na društvenoj mreži ljudi sa kojima vi razmenjujete poruke, koji vas prate? Pa, meni Twitter volim iz prostog razloga zato što se to nekako vidi šta se dešava i vidi se mentalitet ljudi. Mi uvek sve što radimo u životu i sve što pričamo, samo pričamo o sebi. Tako da, kogod ima negativne komentare, apsolutno priča o sebi, ko ima pozitivne, opet priča o sebi. Mislim da je moćna mreža zato što kada su bile neke dobrotvorne stvari da se nađe izgubljena deca, da se prošire neke pozitivne poruke, Twitter zajednica se jako brzo organizuje, zato ga volim. I volim da vidim na šta su ljudi usmereni. To mi uvek bude interesantno. Na šta smo usmereni sad? Bude mi oslobađajući zato što nikad ne možemo sve da zadovoljimo. I u smislu mi je oslobađajući zato što stvarno treba da živimo samo svoju istinu i da ne vodimo računa šta neko misli, jer iako radimo nešto najbolje, uvek će se naći neko ko će da da negativan komentar ili koji će da vas mrzi zato što
on nosi to u odnosu na sebe, ali onda usmeri na nekog drugog. Drago mi je da smo u Humanitarnoj fondaciji govorili drugog dana Božića. Gde se Božić i na koji način slavi u porodici Divac? Kraljevo, Prijepolje ili Beograd? Pa zavisi. Gde se nalazimo, dugo godine kad smo živjeli ovde, slavili smo u Kraljevu i tu smo okupljali svu porodicu. Sada su neko članova porodice u Americi. Ja i Vlada smo ovde, tako sad na raznim mestima. Slavimo, pozivamo ovog puta sve ljude da se pridruže fondaciji, stipendijama studenata, to je srednjoškolaca, kojima pomoć od $100 mesečno je jako velika, a još je značajnije zato što im se daje znak da se njihov trud, njihov rad i njihov fair play vide i da podržavamo takve vrednosti. Ako hoćemo društvo da bude bolje, moramo da pođemo od sebe i moramo da pomognemo onome kome je pomoć potrebna. Hvala vam najlepše. Mi nastavljamo da pratimo rad fondacije Ana i Vlade Divac. Hvala najlepše. Ana Divac bila je naša gošća ovog jutra, a mi vas vodimo još jednom u Šumadiju. Naime, svake godine, upravo negde u ovom periodu